Malo šape. Malo, ne, malo dalje. Jer on se... Ne. Šta je to? Kaj je veliki? Ne, daš kaj sjedi cijelo vreme, ne. Žena doma, ona. Aj se re, gledaj. Kak je lepo. Čekaj, polako. Pa moram Ne, slikat. Ne volim da žena... Mi smo se zabrinuli da nismo roštilili. Dobro. Veri, još samo daj. Ne, dobro. Ne boj se. Ja, kanal bude preljuto. Znaš kako Srbi žena... No, dobro, mora biti pravo srpsko, ne? Tako dobro. Je moraš. Ja dijelim. Hvala, zahvaljujem. Kaj to meni jedno dosta? Ne, vraćajte se. Čekaj da si dene naočao da ne vidim. Ne. Dobro, evo ga. Ivica, Sad smo. nemoj da me ucijenjuješ poslije. Ne, to mu sad stavio gore. Nemoj ništa stavlja čovječe. Ne, kaj ne. Nemoj ništa. Smo lepi. Ne, niče mineralno. Malo bude. Idi najde malo mineralno. Koga? Mineralno negdje najde. Proširi da vidim. Čekaj da... Ja mi još ova dela pa... Igor, imaš mineralno? Vai. Mateja, tu smo. Imamo već. I sad? Ja sam srednja mezga, ali imam masne. Sina su me pitali. Oni tu i kušaju. Senči, morate neko zadimljeni. Pa? Ne. Nemo pa dojti kcar, ali? Zlatko, ne ti to palo? Da je malo pogledaj kako je stvarno. Vidi malo već svim bolje. Viš kaj je brne? Ne, tu gdje se ne nikaj. Čekaj, slušaj kaj to imaš. Kameru! O, Zlati! To je prava međimurska. Počkeš ličku! Pa je, ali kaj sad radim? Vidi kaj je on. Sam Zagrebu kupilo, to je naravno Andy Warhol, ne? Ne, navodnik. Sam ne tiskati. To je zadnje. Ja, Širo mi da je gotovo. Ne. Propalo.